Кстати, куплю пистолет, однако. F9, pa ugasi mater. Da se ne troši gorivo. Dobro večer, momci. Jel te pustiše, otmičari? Ja, možete samo iz vozila. A? Možete ajde. Samo iz vozila da vas snimim. Ajde. Ba, znam. Jel te pustiše? Ma, ja sam zaletao, ali nisam ni vidio da vi držite ruke. Ja ušao za... A budala sam došao da pljačka banku, nemam šta radi, bro. Sam drži na strojicu, ali šta da vam tako može, sam trojica, ono. A ne samo to, nego ne sme, ovo je Safetova zona, ne sme tu da započinje ništa. Ajde, teško isto malo prešao da to ne prešao. Izgubio pištolj bez veze. Ma mom, šta bi ovo? A? Šta bi ovo? Šta kaže, čekaj, čujem. Ni ja tebe ne čujem. Rekao, šta bi ovo? Šta? Ovo gožnje je to. Meni je malo zaštekalo u glavi, odjedno vidim da se kolega zaustavlja, sve će opet. Kolega, šta je to bilo, što smo zaštekali? Dva crvena. A dva crvena meni zaštekalo u glavi.